Pozdrav svima i dobrodošli na ovom kanalu. Ovoga puta ću vam pokazati kako da zaključate Telegram aplikaciju. Pa da počnemo. Znači, uđete u Telegram, zatim ove 3 ravne linije sa strane, a onda u podešavanje. Idete prema dolje. Zatim u privatnost i bezbjednost. A onda u zaključavanje kodu. Tu kliknete. Pisat će vam kada je podešan kod iznad vašeg spiska. Časkanje se pojavlja ikona katanca. Dodirnite da biste zaključili Telegram. Kliknete na ovo mogući kod. Onda će vam pisati unesite bilo koje 4 cifre koje ćete koristiti za otključavanje aplikacije Telegram. Znači, bilo koje 4 broja ukucate ili kao datum rođenja, početni i bilo šta drugo, znači možete da ukucate, evo kao što ću ja u ovom slučaju ukucati 4 dvojke. Onda pisat će vam unesite kod ponovo. Znači, napomena, ako zaboravite kod, morat ćete da se odjavite da ga ponovo instalirate aplikaciju. Sva tajna časkanja će biti izgubljena. Znači, kod unesete ponovo, isti koji ste prethodno unijeli. Kao u ovom slučaju što sam znači 4 dvojke. Ponovo sam. I onda kliknete na ovo automatski zaključaj. Znači, ovdje možete da odaberete da vam se zaključava Telegram aplikacija za 1 minut, za 5 minuta, za 1 čas ili za 5 časa. Ja ću u ovom slučaju odabrati za 1 minut i samo kliknete na ovo gotovo. I aplikacija automatski Telegram zaključena. Svaki put nakon otključavanja aplikacije i pristup vašeg časkanja u porukama morat ćete da zapamtite ovaj kod kako bi otključali Telegram aplikaciju. To je jedna od najboljih zaštita za Telegram. Tako da to bi bilo sve u ovom klipu. Zapratite me na ovom kanalu radi još videa koji će biti uskoro objavljeni. Pozdrav, do gledanja.